Dobar dan. Nalazimo se na samo 7 km od Guče, negde kod Lučana, tačnije mesto se zove Puhovo. Prodadžija ima jedan od najlepših zadataka da vam prikaže Srbiju u najlepšem mogućem svetlu, a i da usrećimo nekoga od potencijalnih mladoženji. Evo, kažu da na brdima žive momci koji se nisu oženili. Pa eto, provodađi je na jednom brdu da vidimo mi našeg neženju, da ga upoznamo i da vidimo hoće li imati sreće sa mnom ovaj put. Ajmo! Ja sam Dragiša Nešvanović, sela Puhova. Imam 53 godine, nisam se ženio, pa pokušavam preko provodadžije da nađem srodnu dušu, ako bude ova Tara htela da dovede, a dovela je. Da će Bog, vidjet ćemo. Sol je žena koja je za kuću i tako, da radi malo tu, ne treba nešta. Neka žena koja ima da se muči, da se radi, kod mene nema. Ja sam zaposlen situiran. Aj tako. Nema veze da li je crna, da li je plava, da li je smeđa, znam da je smeđa, aha, nema veze, ofarbat ćemo je sve što treba, kućanske poslove i tako. Malo bašta, malo plastenik i tako. Slobodno vreme, kad dobijem slobodno vreme, molim da se odmorim, da prošetam malo, a putujem kad sam odmoran samo. To je draga volja njena, hoće li neće, ja je ne teram, ja je neću terati. Ljubovara nisam, a ne molim da me vara neko. E, onda kad me vara, onda nije dobro. Onda je čao, doviđenja. Volim da izlazim i u društvo, i sa prijateljima, i u kafanu, i u kafić, i restoran, i bilo gde, na planinu, da se roštilja i tako. Od mene može da to očekuje dobrotu. E, sad, ako ona nešto više traži od mene, ja pokušat ću da ispunim ono što mogu. A trudim se da ću da ispunim. Biće udobno, lepo, kod mene, šta će. Pa da je žena normalna, da znam, da spremi i da tako to je, to pere i tako to. Da izađemo ponekod u društvu i tako da. Da nije, kako da vam kažem, da nije žena koja s nikim neće da se druži ili ovako ili onako, recimo, vidite, vidite li vi ovdje naselje malo. Tu dođe poneka komšinka, komšija, ovako uveče sedimo, pričamo i tako. Ništa drugo od nje se ne traži. Nikoga nema, nanovo počinjem sve, dođem, loži vatru, grise, sprema da se jede. Ide malo svinju, gore imam jednu što narani, to kolje, kad ja to uzimam, da, ne uzimam po celu godinu da rani, nego znam se određeno vreme da bi postigao neku kilažu i tako. I poslije kad dođem u kuću, ja i televizor. Da je mlada, ne bi bio i televizor, bila bi maženja i paženja. Ja se zovem Slađana Đurović, imam 32 godine i živim u Kaluđerici. Prijavila sam se za emisiju da bi našla srodnu dušu. Više puta sam bila prijavljena i više puta sam pokušavala da je nađem, ali nikako da mi se posreći, pa sam jednostavno opet poželjela da se prijavim i da, eto, da okušam sreću, pa možda mi se sad posreći. Tražim partnera koji je sličan kao ja, koji je iskren, dobar, otvoren, domaćin i koji nije više stariji od 40 godina. Volim da radim u slobodno vreme da pevam, volim da se šalim, volim da šetam, volim da slušam muziku, volim da šetam sa sestrićem i tako. U vezi sam iskrena, otvorena, verna i dobra. Da. Dobar dan. Dobar dan. Poštovanje, stigao provodađe. Desi, Tara, ljubim te, dobro. Ja, da, vi? Ti mi dovela mlada. E, dovela sam kišu.
Kiša, ja. I to ona, ono što raminja, ona najgora. Bar da pada, pa da bude samo romantično. Samo mlado, mlado. Da bude romantično. Dobro, Tara moja. Ali, i ovo nije loše da vam kažem. Da. Ova kiša je top. Da, da. E. Znači, mlada nije, kiša je, znači, mlada nije bila ozbiljna. Čim kiša pada. Pa nije. Nego tako nam se posrećilo danas. To jest nije nam se posrećilo. Daj Bože, daj Bože. Ali možda će vama da se posreći. Može. Jeli, znate što sam htjela samo da vas pitam? Izvolite. Da li je istina da momci žive po planinama, a oženjeni dole, bliže grada? Pa, svega ima i svačega. Neće nijedan mlada u planinu. U planina gdje ima zime, neće niko. A ako bi se ovo odlučili, biste se vi spustili zbog nje u grad? Pa, u grad ne bi. Ja sam ovdje navikao da živim. U grad ne volim kao grad. Slobodnjak, moja kuća, moja dvorište, mogu da pevam, da igram. A pevate? Pa kažem, mogu da pevam, da igram, da vrištim, znači... A u gradu stanu malo tu, onaj viče. A volite da pevate? Ovo je kraj poznat po muzici. Pa ne znam da pevam, da znam pevam. Svirao bi trubu, ali ne znam da sviram. Svirao sam neka trubu, u Vlašu mislim. E, šteta, baš ste mogli dočarati mladu sa tim. Da, da. A koje ste tajno oružje spremili da je napadnete onako, da je očarate? Pa što imam da spremam, oružje se zna. Napad je najveća odbrana. Tako je, to mi se sviđa, taj da. Samo nastavite vi u tom duhu i to je dobar početak. Lako ćemo. Ne znam, možda vam ja donesem danas sreću. Oborit ćemo i s nogu ako ništa. Sigurno. Hoćeš da pomogneš ti da oborimo? Apsolutno imate moju podršku. Do, ako ti hoćeš ja ću dogod... sve najbolje vama da kažem kao što i mislim. Da, kao da, što i jeste. Da. I imate dve divne kuce ispred. Da, da. Eto, ako mlada voli životinje, znate koji je to plus? Ma, ima životinje, nabavimo, bre, nije problem. Ima da nabavimo što mlada hoće. Ja ću sve najljepše da kažem, mislim, kako jeste. Jeste, samo tako. Istinu pričam, jo, istinu, da. Istinu i samo istinu. Ja sam zato nisam ni oženio što pričam istinu i nisam naviku da lažem. A nekad ne treba problem. Da lažete, samo malo onako da uvijete u foliju, čisto da izgleda onako slađe. Pa znam, razumijem ja vas, da vi mene kažete, ali nisam take naravi, ne vredi. Pošten čovjek ostaje pošten. Dobro, ajte vi sačekajte mene, sad ću ja nju da dovedem. Dovedem. Sedite tamo. Da se uplaši slučajno. Ko, ja ili ona? Ona. A ona? Neće, kad se nisam ja uplašila, ona dva čuvara imate ispred. Ma nećeš ti da se oni, kako... Ti vodiš, ne jedno pričam. I kako kročiš u dvorište, oni odmah skaču. A, pa tu je tako, tako je to kod nas. E, ako se njih ne prepadne, to je to. Neće. Dobro, će ona da kuva kafu? Da vidimo da zna. Kako se odluči ona, ja mogu ja da kuvam, možemo. Mi ćemo da je predložimo. Predloži. Da ona skuva kafu. Predložite. Da mi vidimo šta zna ta snajka. Da vidimo da li zna. Da li drkte ruke prvo da vidim kad kuva kafu. Da li zna da se uda? I da li, ako je drkte ruke, znači da se zaljubila odmah. A, to je, dobro. Ako vi vidite da drhte ruke, a ja ne vidim, vi meni dajte tajni znak. Da, da, da. A može? Može sve. E, dogovorili smo se. Idite tamo, sad ću ja da se vratim. Ja, da sednem vamo? Sedite tamo i dolazim ja sa mladom. Dogovorno. E, tako. Da? Evo mlada, stigla mlada. Izvolite mlada. Mlada, evo. Izvolite. Ajde, sad se uplašila mlada, ajde. Dobar dan. Mladice. Ja se i ona poznajemo preko Face-a, otprilike. A, moguće. Da, da, ja. Izvolite se. E, hvala. Da poznajemo se preko Face-a. E, pa eto, sad se i uživo. Možda je lepo toplo ovdje kod vas. Pa neće odmah da... se raskomoti, stanite pored peći da se odmah zaneš. Neće da te uvedu, kaže, neka nek se mrze. Pa da bi se onda posle grejalo ovdje. A ne, ovdje će, valja je malo. Neka, neka. Ajde, vi se upoznajte i ja vas ostavljam. E, kako ste vi? Dobro, vi kako ste putovali? Pa dobro, mogu mi ovdje kod vas lepo, lep kraj. Da, da. Da. Da, da. I šta ima ovako? To je to dobro. Dočekujem provodarđiju mladu da dođe. I eto, na kraju ispade da se znamo preko Face. Pa, ja mislim da se znam preko Face. Pa moguće, moguće. Imam ja dosta prijatelja preko Face, pa moguće. Da, da. Da, koje ste godište? A, 67. 67, a pa lepo. Malo veća razlika, ja sam 90. Pudu? Da. Razlika ne čini ako je dobar čovjek i dobra žena. Da. Aha. Ženio se nisam, odmah ti kao situiran sam. Zaposlen sam, živim s majkom, tu je majka nije trenutno otišla. Ženio se nisam, djece nemam. Tražim nekoga koja će da živi samo, ovo što vidiš.
Da. Kuća. Baš je lepa kuća i na lepom mestu. Da, da. Kuća je u kući što ima tamo malo baštice neke, to je sitno. Malo plastenike iza kuće i to ti je to. Malo neko svinje odgajem za što treba za klanje. Kad je... svinje? A, je, to odgajem po jedno za, za klanje, za zimu. Da, da. Da, da, da. Imam pet stari malina, to i idem na posao i bi stignem da obedem i tako. Lepo. Malo majka, malo ja. E sad kad bi ova gospođa htjela da dođe, pa zajedno. Pa dobro. Možda se tebe ne sviđa, možda si mlađa. Pa ne, ja uvek gledam prvo prijateljski, pa poslije šta bude, bude možda to. Možda se ti ne sviđa što sam ja stariji, ali ja... Ja se ne plašim mlađih. Ja, to verujem. To svakako nikom ne škodi mlađe. Piletina. Da, da, pa dobro. Piletina ili mlađi piletina je dobro, ali koketina mora se kuvati. Lepi se za prste piletina. Da, da, da. Ti udavala se, razvela se, nisi... E, nisam se ni udavala, nisam se ni razvela. Sve znam. Nisam ni udovica, ništa. Nisam. I živi sama, jel? Živim sama. Kada sam sanio da ću nju da je, kada ja moje majici, da iš kad bude došla, kako ne beše tebi ime? Dobro je sam sve. Slađa. Slađa. Iš kad bude slađa došla. Eto. I na kraju ja stvarno dođih. Sve da. Pa otko znam, možda je to Boži dar. Da. Da. Moguće. Da. Ovako, šta gledate od filmova? Sve što ima. Kad nam leti sve. Muzika narodna. Isto koji ja narodna. Da. Pa ne, zabavna muzika to je. To ja obožavam. Da, da. Ovako, putujete negde? Pa po potrebi samo ovako. Sakim, nemam sakim. Sam se ne putuje niko. Ma dobro, nekad je i lepo otputovati sam. Pa sam vi, kao, vi kao žensko moguće, a kao muškarac malo teže. Pa dobro, kako, zavisi kako to ko vi se gleda. Ženske snađete. Snađite se vi pa, ovako i muškarci, sve i zavisi društvo, kakav zavisi. Muškarac, pa ja, da li pričljiv. Da vam i kažem, ja sam jedan od poštenijih momaka i oženio bi se je možda i pre. I da sam varo i pričao da imam brda i dolove i ovo i ono, ali ne rad, ne treba. Tako sam vaspitan i tako ću da stane. Pa bolje vam je da nemate da. Nekog pored sebe ko će da vas gleda samo iz koristi. Nema, to... to... Imao sam ja zvanja i pričanja i ovako i onako zove odam. Poslije imao ovo treća emisija što sam ja ovdje, ali to sam ja tu. Ja od mene je dosta da vidim samo, da propričam da. Malo. Ja onda da. Sve mi je jasno šta misli ona. Da. No. Pa to je lepo. A za tebe ću zadržati to, na samo to. Pa ti kažem šta mislim o tebi. A Tara što se smeje, to ćemo lako sa njom, sredit ćemo i nju. Još da je ovaj nijen ovdje, ali nema vidjeti. Lako ćemo mi, on je došao u moj kraj, vam. Radi. Radiš, ne radiš? Radim u fabrici lekova već 4 godine. Lekova, fabrici da. Lekova, znači i vi radite. Da. Super. E, imate brata, sestru? Imam brata, brata imam tu gore više, ovdje. Ja dole, oni gore na spratu, brata imam. I snaju, imam 2 sinovice, sad se jedna udaje u 4. Malo uže nešto pa će poslije svadba. Ali on stariji, mlađi? Stariji od mene 3 godine. 3 godine. A on je stariji od žene 11 godina. Eto. Imam tu kopšu jednog stariji 22 godine. 2 sina ko Sokola rade, jedna da, u fabrici ko mene. Ženi ako bude nešto trebala, kad vam mnogo maternih traži. Malo otvoreno ti sad pričam, znači. Mm-hmm. Sam otvoren čovjek. Da. Ne krijem ništa i pričam ti istinu. E, sad ti imaš vremena da razmisliš, a mogu da ti kažem, svidjela se mi se, ti se pojavila, svidjela se mi se, a tvoja odluka šta ćeš ti da kažeš. A ja mogu da te posavjetim, malo sam stavio. Što više tražiš, gore nađeš. I muškarac, otirač, prebirač, otirač. Da, to svakako to jeste. Ako to ste pravo. Ako stvarno ćeš da sudaš, onda moraš odlučiti šta ćeš. A dobro, to o tom potom. To, o tom ja potom. To ne volim brzinski. A dobro, dobro, imate i vi godina baš. Žensko to, 30 koliko? 32. 32, pa da. Ja. 32. Ma dobro, nije ni puno, nije ni malo. Pa da bi se stvorila neka porodica, pa ja to gledam negdje do 35. Nije kasno.
sve zavisi od osobe do strukture nečega i tako to. Ima ono pravilo, nekad kad brzaš bude baš obrnuto i jednostavno nekad je bolje kad ono, nekog upoznaš pa se brzo i udaš, a s neke strane nije dobro. Ako si gledala prethodne emisije, slušala si šta sam pričao, isto ti to kaže misa, znači ja sam samo tražim ženu za brak, ne tražim za ne šutne poslije dva dana nogu. Da. Ne, to mi ne treba. A dobro, ni vama ni godine ne dozvoljavaju ne šutnete. Ba, nije, pazi, ima ti raznih situacija, što može, što ne može i tako. Ali ja tražim ozbiljno, znači neko koja stvarno može da me prati. Uglavnom neće biti teško, živeće bilo gdje, kod nekog drugog živeće bolje kod mene. Upamti što vam kažem. A kako vi to gledate? Po čemu će bolje? Po čemu što hoće. Nema mogu ni sada da radi, ima tu kod kuće malo spreme, levo, desno, povede, kafa, mašina za pranje i to. Mislite, nema ovako u kući puno da radi na to? Nema ni u kući, ni na polju. Na polju može i da dođe kod mene samo kad sam ja nešto radio, donese vode, soka i tako. Ili kafa ili tako. Alkohol ne pijem, ne pušim. Eto. Sve sam ti rekao, meni od glave do pete. Mogli bi da kuva kafu? Pa sad ako ona hoće i zna, ja bi volio ako ona neće, ne može, ja umem. A mogu li da probam vašu kafu? Može. Ja i kuvam kafu i spremam ručak i sve radim. Da imam tu mušku kafu. Mušku? Mušku kafu. Kako piješ kafu? Skroz gorku. Dogovore. A kako je ovako preko leta kod vas? Je li super. Ima ljudi? Ima, super. Ma je ovdje baš prvi put dolazim i baš mi se sviđa mjesto. Ovdje ima puno naroda, ima ljudi dosta malina pa dolaze, te beru i tako. Ima to, sad je malo ladno vrijeme pa da. Pa narod se povukao u kuće, razumijete? Da. Tu je da malo dalje vidi se stadion, pravo tamo imaju utakmice, igraju opštinska liga, kako se kaže, ne znam nije. Ako razumiješ o čemu pričam. Uh-huh. Kafu znam da kuvam ručak. A od jela, šta najviše volite da jedete? Nisam probirač. Znači, od mesa pa do supe. E, pa lepo, isto ko i ja. Ti. Ja najviše sarme volim. Evo, to ti moja majka, daj šta radi ona. Sarme i punjene paprike. Ja bi malo prasetine i jagnjetine, ja sam malo na tu stranu. Ja to slabo. Pa više piletinu jedem. Ima, evo skoro sam klao. Ja to kupim, odgajim. Kod mene po 15. Vi sve to koljete. Znaš li te se dešava? Da. Ja kupim po kilo pile i odradim ga vamo, jede koncentrat, poslije jede neku žuto žito, prekrupu, jede, jede. Sad su imala 5-6 kilo kad sam klao. E, dobro. Sad ćemo da vidimo ko može da se oženi, a ko može suda. Eto. Ako Bog da, sljedeći put ja kuvam kafu. Da će Bog da se prekrstim danas i dan. Ne može brzo, ne smijem Bog vate. Aha. Ako vam naložim vatru, onda je... Ne, dovoljno je toplo. Ne boj se, ovdje kod mene samo možda vidiš u majici. Ovdje ku furuni. Ja kad ogrijem, otvorim ova vrata, sve živo zagrijava, celu kuću. A ste imali ovako neke veze i to? Da, imao sam toga. Ali to je sve, čeka ovako. Uh-huh. Evo izvolite. Hvala. Imao sam veza.
i vezica, i sa vezom i bez veze. Samo entite da ja tebe ne bi... Samo polako. Izvolite, Dragiša. Hoćete kapu da vam dam kiselu vodu, čašu? Ne, ne mogu. Hoćete sok? Ne, hvala. Dovoljno je kafa. A što ste postidjeli? Pa ne, nisam se postidjela, nego je dovoljno kafica. Kafa je dovoljno. Znači ti si iz Beograda, znači direktno iz Beograda? Da, iz Beograda, iz Kaluđerice. Kaluđerica. Da. Ste bili nekad u Beogradu? Radio sam ja privatno u Beogradu. A u Kaluđericu niste nikad bili? Nisam tamo dolazio. Radio sam, a sam bio, još kad sam bio mlad, kad sam bio klinar. Pa lepo. Znači, se lepo ste kola se imam, znaš. Sve imam, jedna sam kola imao, pre sam prodao, pre neki dan stara nekom. Ovo sam uvezao iz Švajcarske, Golfa. Pa. Ali ima ovde neko dešavanje? Pa tu ima, nemaš baš u selu direktno ovde, ali Guča i Lučanje, tu su ti sva dešavanja. Aha. Imaš opštinu, imaš gore Guči, spomenik trube, pa dom trube, da. Pa tako, tu su ti sve lokali, tu je sve. Znači tu se to dešava, Lučani, Guča, to ti. A mi smo ovde na granici, razumeš, 7 km gore, 7 km dole. Da, vidim se brda neka, da. Pa da. Dobro, ovom u kapicu. Da. To su brda drugo. Baš je super, baš je lepa kafa. Moja ruka što ukuva, to teško da ne bude dobra. A vidjet ćemo tvoju ruku. Vidjet ćemo. Ja se nadam. A sad? Ne moj se ništa plašiš mene, ja nisam neki čovjek. Ne, nisam ja. Možda tako delujem, ali nisam ja niti plašljiva, niti sam stidljiva. Nisam ja taki čovjek neki... Ne bi se ja više puta ni prijavljivala da sam ja stidljiva. Pa dobro, to je drugo. Da, ali ovako, ipak je to kontakt sa muškarcima. Ne bi ja niti bi se prijavljivala, niti bi se upoznavala. A dobro, ne moraš više da se prijavljuješ, ako mene pitaš. Pa dobro, vidjet ćemo, mora i drugi kandidat. Što će ti drugi kad sam ja jedan kandidat? Znam, ali treba da se... Ja bih voljela Tara ispoštuje mene, da ti ostaneš ovdje. Tara će vas ispoštovala, a Tara je vas ispoštovala što me dovela. Da, jeste to ti je... To je ispoštovala, to je to što ste želeli i to ste i dobio. A, nisam dobio što sam želeo. Pa dobro, vidjeli ste me. Znam da ste neku drugu i da ste u neku drugu ruku i da se šalite, a i da ste ozbiljni, i jedno i drugo. Da ti kažem, ja ti pitam otvoreno. Teško ćeš naći ovakvog čovjeka. Ne hvalim sebe, ali to... Ako si gledala prethodne emisije, da viš, ne hvalim sebe, ali... Niko te neće paziti i maziti ko ja, to znaš sigurno. Veru. Ja sam tip čovjeka, neki drugi. Što poštujem žensko, cenim žensko. Kod mene žensko fizički ne radi, posao nikakvi. Nemate neku životinju, nešto? Imam. Svinju. Svinju? Ranim za u novembar za klanje. A nekog ljubimca? Imam jedan, dva. Imam. Vidjela, dva kera. Kera? Ja, imam i mačku. Fuja neđe crna. Vi ste puni životinja. A? Vi ste puni životinja. Pa dobro. Znate šta kažu? Ko voli životinje, voli i ljudi. Sve mene voli životinje. Bilo čije, nikad me niko ne napadne. Možda sam obdaren od Boga. Moguće. Samo nisam obdaren za žene i devojke, samo to nije. Pa to ne mora da znači, možda vaša sreća tek čeka. Možda me Bog kaznio. Nije vas Bog kaznio, nego može jednostavno vam sve nešto stigne sa zakašnjenjem. Možda kasnije, nije to nikakva kazna. Ti si stigla na vreme, ja mislim. Evo, recimo ja imam 32 godine i još se nisam udala, a neko u 20 godina već ima decu, već četvoro, troje četvoro. Evo, moja sinovica se porađa sad pre za neki mjesec. 26. godina. Eto. Jedna, a druga se još nije udala. I šta sad treba da kažem, to neka kazna nije, nego svako svoju sreću ima i treba da je čeka. Eto. A ti si moja sreća, evo. Hvala puno. Pa ja... Ja mogu da vas nasmijem kako hoćeš, ja sam to uvijek tako raspoložen da druženje. Meni ova kafica prija, uf. Pa kafica prija. Lepa kafica, lepa. Baš je lepa. Nisam ja neka lepota, ja sam samo pošten dobar čovjek. Što to koriste žene pojedine.
A, izgled nije ni bitan. Niko nije savršen. Bitno je kao, samo kako se ljudi slažu. To je najbitnije. I da se pronađu, neki zajednički jezik i da budu složni. Da, da. U porodici, da budu složni ovako. A izgled uopšte nije bitan. Da. Kad bismo svi gledali, gledali izgled, niko ne bi nikog imao, iskreno. Da, da. Ja sad ti kažem nešto, lepota je prolazna. Tako je. Danas si lep, posle godinu, dvije, tri, nisi lep. Mi starimo, a ne mladimo. Svi mi. Kao što ja, mi gledamo muškarce koji, na primjer, gledaju devojke da su, da su zgodne, da su mršave i tako. Što da mršu, što, kakve to mene, ja to nemam nikakve veze. A ja kažem, ne treba da se žena ceni po izgledu, jer... Žena se ceni po dobroti. E, baš tako i po duši, da. Da, da, da. Telo može da se promeni, ali duša ne može. Ne može. Tako je. Ja sad kad bi taru tebu da promenim, ja ne bi mogao. A tebe... Tara je po meni savršena. A ja tebe bi mogao da promenim, da pokušam, da te ubedim. Što se tiče braka i svega toga, to ćemo polako vidjeti. A što se tiče misije, ja ću morati i kod drugog kandidata svakako. Opet na drugu. Pa morat ću drugog da upoznam da vidim. Nema drugi za tebe više. Da ispoštujem i kandidata, da ispoštujem i Taru. Slušaj, nema drugi više. Ima. Ovaj je jedan i jedini. Dobro. Verovatno ste jedan i jedini, ali što se mora, mora se ispoštovati. I šta sam ja sve morao? Kad mene neko, sad ti kaže Tara, ajde skoči u bunar. Je bi ti skočila? Pa ne bi mi ona ni rekla. A otko znaš? Ne bi mi ni ne rekla. Ne znam ja, ne mogu da gledaš pa koju. Mene gledaju oči. Ne, ne, ja gledam u vas, ona, ja Taru ona ne vidim. A ona viće ovako očima Tara. Ne, ne, imam ja i mamu naš oči malo. Ja Taru ne gledam, ja gledam vas u oči. Tako, i ja tebi u oči gledam. Ja volim i ljude koji gledaju u oči. Ne volim ljude koji skrivaju, koji gledaju u pod i pričaju. Zašto, što da se skrivao? Pa ja sam taj, vidiš. Glavom i bradom. Evo, ja sam ta. Evo, za tebe, mlada. Ovo u Beogradu nema, donao sam ti poklon. O, domać, ovo mi sa prilika da jedem. A ima i još neki poklon. A, što je lepo spremljeno. Imam i za nju, za mladu nešto. Dragiša. Dune. Šta je bro? Ovo je za mladicu. Poklon lep, jedna lepa čokolada, najljepše želje, da je zahladi malo, život. Jeli, kakvi su utisci? Pa, za mene su super. Kafu ste spremili, to je popila. Da, super, utisci su se stiče. Mene utisci su dobri. E, sad, se dopada? Dopada mi se, stvarno. E, sad je do nje da ona odluči. Dobro, ajde da vas ne zadržavam puno, onda vi lagano to njoj predajte. Da, da. I sa srećom. Evo, imate poklon. Mlada dobija lepo, vidite kako je sveće i jednu lepu čokoladu. Hvala. I čokolada, evo, izvolite. To je s moje strane. Hvala, divni ste. Stavit ću ovdje cveće. Sad ja da probam ovo. Probaj šta god hoćeš, ovo, ono. Još samo da, još samo, šta treba da si kaže još? Dva slova. Da. To. Vi to mene očite na osnovu ovoga ne i poklona. Ne mora nas od toga, ne, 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 ne.
Utisci su vrlo dobri. Što se tiče mlade, nisam baš 100% siguran, ali tu je tu negde. 50-60. Pa sve mi se dopada. Ona, vidite da je komunikativa i nije ozbiljna je, vidi se. Ja tako smatram, možda ja grešim, ali ja tako, moje predviđena su taka da je ona, mislim, fina devojka. I da bi ona mogla se snađi kod mene u kući ovdje, ja šta drugo mogu da kažem. Neće medo. Neće bre mekdo. Neće. Kakvi duje bre. Ne. Ne. Hoće se igrati. Šta će? Šta će? U, da je on pušten sad, on bi sad skakao. Kako ne bi mogao dizati utre sa njim? Pa gdje si ti? A ona je tamo. A ona isto skače, on skače u nebesa, pušti ga. Neće duje da ne. Crno-beli. Ne, kakvi duje. Ništa. Dosta, ne? Daj nogu, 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 drugu, češ, nogu, nogu daj, nogu, daj nogu. Daj šal. Bravo. Nema ništa za tebe više, nema. Daj šapu. Nema. Daj šapu. Nema. O, ne, pogledaj ovu, ona će ti biti gazdarica, još malo, šipak će ti dati da jede, šipak. Evo, mene došla do vas da vidim kako se družite. Kako su kuce, ti se dopadaju? Mnogo mi se dopadaju. Vidiš kako kaže, to će gazdarica ti bude, te pazi što radiš. Da. Prvenstveno mi se sviđa mesto, kad sam gledala, prelepo je. I kandidat je, znači stvarno je čovjek super, dobar, vidi se. Ja sam tebi rekla da je pravi domaćin, da je gospodin da. Čovjek. Da te vodim da. U jednu domaćinsku kuću. Da. Kakva je bila kafa? Ne da je mi je prijala, ne da je bila dobra, prava muška kafa. A čak ima razlika muška-ženska kafa? Ima. Znači vi ćete da probate sljedeći put u žensku kafu? Da. A ona će mušku. A ona je probala već mušku? Ja sam probala mušku, a on će žensku sljedeći put kafu. Važi. Vi njoj pokažite malo ovo imanje ako joj se dopadne. Nema ništa toliko rada, nema ništa. Nema ništa rada? Da. Milina? Da, a nema. Živiš u prirodi sa životinjama? Da. Da. I kuća je lepa baš. I sviđa mi se ova foteljica, tu sedneš preko leta, piješ kaficu. A zamisli, tu piješ kaficu da. Ujutru. Šta, ja kad dođem umoran, kad idem u malinu. Pa praviš selfije, stavljaš. I ovdje ja stavim jastuk i legnem i zasvim uvete. I mačak skoči mi na noge. Eto. Pa tu je Milina, pa ovaj vazduh. A Meda? Meda ili skače? Ne, neću da ga pusti, ući skovač. Ovaj vazduh ošamuti. Ovdje je čist vazduh. Čist vazduh. Čist vazduh. Šumaš i zato nema, da. Razumeš, odaljeno. Ali ima šakala? Nema, ima lisice samo. O, ima lisice i ovako? Ne? Ima lisice, to je. Hajde onda uživajte u pogledu, vi tu još malo pokažite šta ima, kako ima, gdje će ona dosta. Hoćeš da je godin, možeš. Jel te zanima da vidiš svinju? Da.
I mene zanima da vidim svinje. Hoćete nas vodite kod svinje? Ajmo muda okolo. Ajde, ajde, idemo kod svinje. Ajde. Ajde. Voli žito, koliko gore. Koliko ima kila? O, 250, ispod 250 nije. Uuu, toliko. Mm. Bela, Bela. Ih, vi da te snimaju. Ete se, digni glavu malo sad. Ne, ne. Dođi, gud, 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 gud. Voli žito, Bože se čuje. Svaki će zrnce da pokupi ona. Ima čudnu dlaku. A, pa takvi su to. Oštra dlaka, da, oštra. To su ti landrasi, landrasi. Oštra. To je sorta landras. Oni su takvi. Mali! Mali, uživa. No i kad uđem ja pa počnem da ga valjam, pusti. Ali beži, jako se plaši. Plaši se, znaš. Kad sam ja onda prodavao, ostala i on ostao sam i sad se uplašio malo. Vidi, imali šta u koritu sad, vidi, vidi. Sad ćeš sad. Kolika si. Sad ćeš. Sad ćeš. Kolika si, volite mazu. Pa ispod 250 kila nije. Nije, nije. Nema više. Nema. Pojela si, sve si pojela, nema za... Iš. Moj prste, a? Do sutra nema. Gdje tu ti zanosinu tu? Samo traži. Koliko je puta hraniš? Tri puta. Tri puta i ona jede tri puta. Može me da poje. Što se tiče mene, mlada je super. Dopada mi se. Želio bi da ostane, ali ona sad do nje da razmisli. Ranili smo svinje. Krmaču je ona probala da vidi kako to ide i dala je žito, kukuruz jedan. Mogla bi da se snađe, a to je nije obaveza. Znači, ja pričam istinu kako jest. Evo i mene. Što došao? Stigla si. Je li bilo dosta druženja? Nije. Pa nikad dosta, ali ovo je onako sad bilo slatko. Ne, ne, ima tek druženje, tek idemo na teren. Dobro, ali od mene je ovo bilo dosta. Sjećate se što sam ja vam rekla na početku? Da, rekli ste da ćemo ići neđe u bilo. Rekla sam, ne ide nam vreme na ruku, pada kiša, ja. Ali možda vam se posreći. Pa eto ti, ja sam imao plan, idemo dalje. To je najbolje da taj plan sprovedete u dvoje. Nikakvi problem nije. Po lepšem vremenu, šta mislite? Pa, kako ćete vi, ja ne mogu sad protiv vas. Slađo. Šta da kažem? Šta da kažeš? Evo prvo gospodinu da poklonim paket našeg sponzora Medele. To su štrudlice, imate tu slatke neke džakonije. Da, da. A šta ćemo mlađe da poklonimo dalje? Pa ja ne znam šta god vi poželite, šta možete želiš, mi ne poklonite. Šta želiš uzmi? Eto, ovaj integralni za početak. Uzmi još nešto. Uzmi još nešto. Uzmi još nešto. Ne, ne, dosta, dosta. Pa, da, vi, ma, vi imate, vi da ma, se poslu... Ma, ja ne, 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 taman poslu. Jesi čuli što mi rekla? Integralni za početak. Znači, onda ona planira još nešto za početak. Izvolite, jovo. Hoćete nešto drugo? Ne, ne, do, ne. Tako da delite sve u životu. Pa ja tako radim. Evo, da nije... Ja nju moram da vodim, zato što je takva procedura, da ona mora da vidi još jednog kandidata. Vi razmenite brojeve, ostanite u kontaktu, vidite dalje šta, ali ja vidim da se njoj ovdje dopada i to je jako dobro. Da, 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 da. Ja se nadam da će ona da... Sviđa mi se, lepo je mjesto, stvarno super i kandidat je stvarno super. Eto, pozdravite ali se ja... i ja te čekam dole. Treba cvjeti. Dole, na dnu brda. Važi. Treba cvijeće da je dam i ono... To će ona sve da uzme, a možda i namjerno ostavi pa se vrati, pa ne znam, ne. Možda ima neku taktiku svoju. Moguće, moguće. Prvo dađe, ja to ne znam. Da.
Ajde, Slađo, pozdravi se i vidiš tamo skroz na kraju brda. Tamo da. Sam ja. Čekam tu me čekaš. Vaš... Skroz na kraju brda. Ajde. Vidimo se na tom brdu. Ajde. Ajmo ja i ti sad da... da znaš ti... šta, ti kažem, stvarno mi je lep dan bio da, sa tom, da. Stvarno je lepo mjesto, stvarno si dobar čovjek i svinja mi se svidjela stvarno. I drago mi što sam evo imala priliku da je hranim, prvi put i hranim svinje. Da, da. Baš mi se svidjela ovdje, stvarno, i ja kažem za početak razmenit ćemo brojeve, bit ćemo u kontaktu, pa Bože da. Zdravlja, vidjet ćemo se i... Ja se nadam da to... Vidim. I vodit ćeš me kad budu bili trubači u augustu. Pa, a ja se nadam da se mi vidimo što prije. Pa, naravno, svakako ćemo se vidjeti, ali ćeš me voditi tamo, sigurno. Pa, uj, kako, neću tamo da te vodim. Kod bi te vodio, nekako tamo te ne bi vodio. Bilo ništa, gde. Ja moram da idem. Da. Moram, zove me Tara, moram da upoznam i drugog kandidata. Da. Pa se onda mi, eto, čujemo i, Bože zdravlja, vidim. Dobro. Ostaje ona i tebi, ajde. Ona ostaje sa mnom, nema kod. Moram da idem. Ona ostaje sa mnom i nema Boga. Ja ne dam, vi kako ćete, tamo se bijemo. Ajde, dole. Vidimo se. Vi na ovu stranu, ja na ovu. Vidimo se, pozdrav. Nema. Išli smo malo da gledamo gore svinje, malo smo oko kuca, malo smo u kući ja kuo kafu. Mlada kaže da je super kafa. I toliko ništa, nismo sad ovo vreme malo. Kad bude bolje vreme, bit će i lepši slika. Ja verujem, a zavisi od nje. Koliko želite da vam ostavim broj telefona, ja sam Dragiša Nešovanović iz sela Puhova. Moj broj telefona 064-368-1445. Dođite, žene, udate, neudate, razvedene i devojke. Kandidat mi se dopao, veoma je dobar, gostoprimljiv, ljubazan, srdačan. Sviđa mi se kod njega što je otvoren, što voli iskrenost, što voli sve u oči da kaže i što ima ozbiljne namere. Jedino što mi se ne sviđa kod njega jeste što je velika razlika u godinama. 23 godine nije malo. A inače ovako sve mi se sviđa kod njega. I izgled, i karakter, sviđa mi se i što je domaćin, što je vredan i što kod njega žena ne bi radila i što bi kod njega zapravo uživala. Za početak smo seli da se upoznajemo, pa mi je predložio da mi skuva kafu, mušku njegovu, pa smo onda mezili malo i išli smo da mi pokaže njegove kuce, medu, i išli smo da mi pokaže njegove svinje i hranu. Sam ih. Sa kandidatom ću ostati u kontaktu prijateljski, možemo se vidjeti, Bože zdravlja, u avgustu ćemo ići u Guču, doći ću kod njega, tako da ćemo ostati prijatelji. Znači, iskrena da budem, bez laži, bez prevare, između nas ne može ništa više od prijateljstva da bude.
Evo, stigli smo u UB. Ovdje nas čeka jedan kandidat koji je samo 2 godine stariji od nje. Inače, nemojte nikada da dozvolite da vam vreme poremeti planove i raspoloženje. Jeste kiša na polju, ali smo mi raspoloženi i mlada i mladoženja. Idemo. Šta vas dvojica tu šuškate, da čujem ja? Pozdravo. Jesi ti mladoženja? Ne, on. Ti si mladoženja? Da. Stvarno? Da. Ne, moguće. A ti? Moguće. A nisam još. Ali ćeš da budeš? Pa bit ću. To ti je završeno. To ti je završeno, ideš u sljedeći krug. Može. Ja hoću tebe sad da iskoristim malo, da mi neke stvari ispričaš o svom, to je drugar, brat, šta je, ko je on tebi? Drugar, i više, ali drugar. O svom drugaru hoću neke ove stvari da mi ispričaš, ali naravno ti ne možeš da budeš tu. Onda ja ću otići. Ti moraš da odeš, da bi ja mogla s njim i da izvučem neke stvari. E, tako. Čekaj da se ja uverim da on sigurno otiš. Kaže ti meni, molim te, kakav je on ovako? Da, dobar je. Povučen je dosta? Da, dosta je povučen. Stidljiv malo, malo više, ne malo. Dobar je, pošten je, vredan je, dok ne upozna osobu, stidljiv je. Kad upozna... Koga tu juri? Devojke njega ili on devojke? Pa i njega i on devojke. Kako to izgleda kad on juri, tako stidljiv? Pa dok ne upozna, kada upozna, tada se opusti i komunicira normalno. Mm-hmm. Ovako je stidljiv. Stidljiv je, povučen je. Ali je pošten i vredan i radi. A šta ti misliš, što se on nije ženio do sada? Mislim, nije da je nešto matur, ono ima 34 godine, ali... Ne može on da priđe devojci on, kao on. Kad je s nekim, da. Uh-huh. A on sam, teško. Teško, da? Da. A kakve on žene voli? A on meni samo bitno. Kaže, samo da me ne vara. A to je njemu bitno, da. Da bude kući, da mu sve što treba spremi u kući i to je to. Samo kuća, to je to. Samo ga kuća zanima? Da. Jo, je li bila neka dogodovština sa njim, nešto onako zanimljivo da je baš bilo? Se sjećaš ti nečega kad tako izađete negde, odete na put? Pa bilo... Je li onda bude zabavan? Da. Kako ćemo da ga nateramo da osvoji devojku? Pa, dok je ne upozna i dok se ne upusti, teško. A kako da ga opustimo? Pa... I to teško? Nije teško, ali mora sam on da popriča s njom i to je to. Uh-huh. Jedino tako. Dobro, ti mu budi tu pri ruci ako negde zagusti, da ga malo poguraš. Da. Ja ću devojci reći sve najbolje o njemu i... Da probamo da vidimo šta će tu biti. Okay. Idem da dovedem Snajku, a ti sedi tu pa ti skeniraj, gledaj šta se dešava. Može? Važi, može, može. Ajde, ajde. Ja sam Veljko iz Stubenice, imam 34 godine. Za emisiju sam se prijavio da bi našao stražnu dušu. Da je verna, da je... Da ne vara. Nije važna lepota. Nije bitno. Fizički izgled. Pa dobar, pažljiv. I veran. I ne varan. Pa imaće sve što poželi. Volim da izlazim. Kad ostanem... Kupam kafu, popijem, obučem se i krenem na posao. Kad završim s poslom, idem na autobus i kući, pojećem. Želim provesti brak.
Dobro veče. Dobro veče. Ja sam Slađa. Veljko. Drago mi je. Zvolite. Hvala. Slađa, dok je dolazite? Iz Beograd. Iz Kaluđerice. Koje si godište? 88. 88? Da. Skoro moja generacija. Ja sam 90. Da, da. Drago mi je. Što ti je lepo ovde. Da. Vidim nešto si, kao da si ukočen, uplašen, ne ujedan ja. No, nisam. Opusti se, ne ujedan. Tu malo sam trenut. Jer izlaziš ovako negde? Pa da, izlazim. Gde izlaziš? Tu do Upa, do grada. Duba, a ovako ne ide na, u diskoteku neku ili nešto tako? No, ne idem dalje od Upa. Ne ideš? Da. Eto. Šta slušaš od muzike? Slušam sve. Sve? Da. Isto koji ja. A od filmova šta voliš najviše? Domaći. Domaći. Da. Pitaj ti mene nešto šta te zanima. Što si ti prijavio za provodačiju? Pa bi, da bi našao srodnu dušu. Srodnu dušu? Da. Hoćeš da tako bi... da nađeš uplašen, tako, u koči? Malo. Trema. Trema malo, ja znam. Pitaj šta te zanima. Jesi imao skoro vezu neku? Pa imao sam već odavno. Odavno? Da. Dobro. Vidim, nosiš minđuš. No da. Pa lepo. A ti jesi imala veze neke ili... Ja sam, raskinula sam pre par meseci sa dečkom, godinu dana smo se zabavljali i tako. Prekinuli tad više ne. Od tad se prijavljujem u provodađije pokušavajući da nađem srodnu dušu. Pa dobro. Ali nikako da je nađem. Pa dobro, naće se. Da. Šta ima ovako još kod tebe? S kim živiš? Pa sam. Sam živiš? Da. Imaš brata, sestru? Imam sestru i tri brata. Tri brata? Gde su ti oni? Na Ub. Na Ub? Da. Lepo, jesu oženjeni? Nisu ni danas. Jedno. Jesu stariji i mlađi? Stariji i najmlađi. Ti najmlađi? Da. Pa lepo. Kad je ušla, dopala mi se na prvi pogled. Sve na njom. Lepa je, zgodna je. Moj tip devojke. Sve popite. Šta imaš? Imam kolu i sok od jagode i kiselo. Može kisela voda. Evo ti mlađe dečko, htela si mlađeg dečka. Pa malo je uplašeno, ima tremu i to, ali vidjet ćemo. Ovako na prvi pogled? Pa na prvi pogled fizički je okej. I lepa mu kuća baš. A ti nije valjda ti bitna kuća? Pa nije mi bitna kuća, nego to na prvi pogled kad uđeš. Vidiš to prvo, pa onda vidiš mladoženju. Dobro. Okej je, lepo izgleda i sve. Ali vidjet ćemo, malo je uplašen, malo ima tremu, podsjećamo me kao da se, kao kad sam ja prvi put, Pa dobro, ti se potrudi da nema tremu, pa probaj da ga nekako animiraš, da, ne znam, spremio tamo neko silno posluženje, pa ti vidi. Nek popio neku rakijicu, bolje da se opusti. Nek nešto popio da se opusti, bolje ga ti opusti, Slađo. To ti je moj savjet. Reci mi ovako, koliko ti najduže veza trajala? Godinu i po dana. Godinu i po dana. Malo si bolji od mene. Ma da. Da, za pola godine. Ajde, živeli. Živeli. Ajde. Da znaš da prija. Da. I ovo je ti udoban. Jeste. Da. Ovako, šta radiš još?
Kako provodiš dan? Pa na poslu. Slobodan. Radim i privatno. I privatno radiš? Da, koji van posao firme. Privatno? Isti posao privatno ili... Ma ne, košenje i tako dalje. Opa, lepo. Kaži mi, jesi skoro putovao negde? Pa nisam baš skoro. Nisam, ja sam bila prošle godine u Vrnjačkoj banji sa sestrićom. Kako smo se ludo proveli, to je nevjerovatno. Pa sam drugi put išla sa koleginicom, isto smo se lepo provele, šetale smo, išle smo svako večer u kafanu na uživu muziku. Ne da su pevali, ne da smo se provodili baš. Meni je Vrnjačka banja najlepša banja. Ja planiram. Imaš ti neku banju koju voliš, koju bi voleo da obiđeš? Pa ja planiram idem u tu. Isto u tu Vrnjačku? Ti voliš Vrnjačku banju? Da. Eto, viš mi malo nešto zajedničko. Pa da. Da, Vrnjačka banja je pravi. Meni je čak i lepša Coko banja, ako kažu Coko banja je isto lepa, ali Vrnjačka banja stvarno super. Pa da, ja sam čuo da jeste, pa ja bi otišao. Da. Tamo može se, može nekad odemo i zajedno. Pa može. Moguće. Jel se ti prvi put prijavljaš? Da, prvi put. Prvi put. Da. I šta te to toliko navelo da... da se prijaviš. Pa da bi našao srodnu dušu. Jer se osetio usamljenim, pa zato. Pa da. Ovdje nema devojaka, toliko nema. Pa nema. Isto kao u Beogradu ima, ali sve nešto neozbiljni. Neće vezo, će samo nešto kratko i to je to. Ne možda nađeš nekog normalnog sa kime ćeš da duže, da imaš duže vezu ili brak ili porodicu, ipak to idu godine, preko 30 godina. Pa da, godinu leta. Ne mogu da shvatim te ni od te od 40 godina koji hoće neozbiljnu vezu. Ma da. To mi nije uopšte, pa godine prolaze, to je. Da. Vreme je za brak, za porodicu, sve. Mislim, kad ćeš da razmišljaš ako ne sad? Ma da. Pa to je normalno. Jeste. Reci mi ovako, koji film najviše voliš gledaš? Koji žanr? Pa volim domaće, u Žikinu dinastiju i... Žikinu dinastiju? Da. Isto koji ja. Ja volim tesnu kožu, da, maratonci ja trče, sve te domaće naš. Eto, i to smo slični. A serije? Slabo serije, samo domaće. Ja sam one latinoameričke pre gledala, sad ove turske ne gledam. Nagledam sam domaće. Volim Ljubav, navika, panika i Junaci našeg doba. E, to volim da gledam. To obožava. Ne samo domaće. Pa to domaće, da. Kako bi naš život izgledao da živimo zajedno? Naš zajednički život. Ti bi uživala, bi radio. Ne bi ja radila nigde. Ne bi. Ne bi radila. Ja bi radio za nas. Stvarno? Da. A lepo. Ti se ne bi mučila. Kakvi su ti ovako utisci na prvi pogled o meni? Sve najbolje. Hvala, isto takođe. Planiraš porodicu, decu, brak i to? Planiraš. Planiraš? Da. Jel znaš ovako da slikaš, da crtaš nešto? Imaš neki... Voliš da pevaš, recimo? Volim. Voliš da pevaš? Da. I ja isto volim. Ja kod kući imam onaj karaoke i pevam. Evo, sad ću ti otpevam. Evo da se smeš. To ću ti otpevam jednu pesmu moju omiljenu. Ponoć od Tome. Ja nemam više razloga da volim. Ja nemam više, ja ne, čekaj. Da mi kažeš kako da prebolim. Dani idu, prolaze mi leta. Hej, sudbino, moja prokleta. Ja nemam više razloga da volim. Ja nemam nikog da mi kaže kako da prebolim. Dani idu, prolaze mi leta. Hej, sudbino, moja prokleta. Aj ti sad otpevaj nešto. Lepa je, zgodna je. Moj tip devojke.
A dopalo mi se to što mi je predložila za pevanje. Hej, lepoto nad lepotom, kad te vidim, boli glava. Noćas mi se s tobom ljubi, noćas mi se s tobom spava. Ajde, voliš nešto od Džeja? Volim. Koju pesmu voliš? Kad pogledam iza sebe, sve je crno osim tebe, jedina si svjetla tačka ti. Bio sam na krivom putu, sto grehova u minutu, onda kad ti nisi bila tu. Trezan sam, tihi sprve, da sve susem tebe, bile kurve koje sam se stideo. Ali ni ja nisam slepac, već običan slepac, što kraj oba oka nije video, da si ti, samo si ti, sunce ljubavi. Kad ne znamo teksta. No dobro, opet smo otpeli. Ali vidiš, i ti voliš da pevaš, imamo nešto zajedničko. Imam. Da. Šta voliš ovako od hrane da jedeš? Jel kuvaš sam? Da, kuvam sam. Kuvaš, šta najviše voliš da kuvaš? Pa sve. Sve voliš? Da. Ja volim sarme, punjene paprike, obožavam. Ja to obožavam. Od slatkiša, kolače praviš, jedeš. To slabo. Slatko pa vidi se po tebi slabo. Ja sam ranije dosta slatkiša jela, čokolade, svi svašta. Sad nešto, sad više i ne jedem, slabije. Ali spremala sam one čupavce, spremala sam koh, kolače, svi svašta. Tako da volim da kuvam i po meni se vidi. I da volim da kuvam i da jedem. Da, vidi se. Evo poklon od prvodadžije za vas dvoje. Čekaj da je stavim ovako da ljudi vide kakvu tortu imam za vas. Sa srcima, gledaj ti ovo. Gledaj. Svaka čast. Kako ste mi se lepo raspevali. Sad damo malo tortice da pojedete, nego čekaj sekund. Slađo, pomeri se malo tamo. Da vas ja nešto priupitam. Vidim da je vama zabavno da pevate. Još da krenete da igrate malo. Da. Slađo? Pa što smijete? Daj neku ljubavnu pesmu da oborimo dečka s nogu. Nešto. Znam za jedan grad, zove se Beograd. Može. Ajmo, Slađo. Kako? Znam za jedan grad, zove se Beograd. Znam za jedno grad, za jedno ime. Ali nas to ne pominje. Ajde. Tri, četiri, sad. Znam za jedan grad, zove se Beograd. Znam za jedno ime, al ga ne spominjem. Znam za jedan grad, gde si večno mlad. Znam jedno srce, što ga proklinje. Jednom sam probala, te tvoje usne očemera, i ko će ovo ludilo da otera? Jednom sam probala i srca da te izbrišem, a svako proleće na tebe miriše. Ovo je fenomenalno. Kako ste mi se raspevali? I on te zagrlio, vidiš da, ti kako muzika otapa srce. Eto. Evo, vidi.
Jao, slađo, evo ga, opustio se. Pa da, tako to viš kako se se opustio. Pa malo. Ajde ti sad lepo da doneseš tanjiriće, da ovo secneš, ili donesi i sitne kolače da se devojka zasladi, ipak je slađana pa to da bude slatko. Ajde, slađano moje slađano. Eto, vidiš, ja... Jao, slađo, šta napravi ti čoveku? E, vidiš te, kako muzika rastopi da, čoveka. Da, to vidiš i kako ga je raznežila ova muzika. Evo, dođi, to sedi je... ovde. Slađo, ovo je sve za tebe. Jao. Sad moraš od Marine Perezeći onu pesmu Poješću sve kolačiće. I tebe u inat postaću debela. Poješću sve kolačiće. Tebi u inat postaću debela sve. Devojke. Neće biti slatke kao ja, neće biti slatke kao ja. O, ja moram da idem odavde, ovde je za mene previše slatko. Ajde, ja ću da uzmem. Ajde, uzet ću isti koji si ti. Mnogo lepo. Spremio sam ti još jedno iznenađenje. Au. Ko je sad iznenađenje, kukuje, pun se iznenađenja. Kakvi kolačići, prelepi. Izvoli. Hvala ti. Hvala. Prelepo je. Hoćeš da prođeš? Da. I torta, i kolačići, i cveće. Prelepo je, hvala ti. Ma ti si lepša tog cveća, pet kolača. Hvala ti. Prelepo je. Hoćemo još neku pesmicu da zapevamo? Može. Koju ćeš? Slađu moja slađena. Ajde. Slađa moja slađana, što si srca kamena, zašto činiš nesrećnika u svog ljubavnika. Ali gdješ neku? Ajmo, ceci, idi dok si mlada. Može. Idi dok si mlad, dok imaš vremena za more promena. Za lek i za spad, za sutra ili sad, ma idi dok si mlad. Noćas kada gosti odu, odlazim, puštam te. Dajem ti mladost i slobodu, jer pukli smo za ne. Ma idi gde hoćeš, ljubi sve živo, ali ipak drži, ma neki nivol. Ne igraj žmurke, ma nismo deca, ja više nemam ni jedno keca u rukavu. Eto, vidiš, između ljubavi i mržnje. Ako od ljubavi do mržnje ima tako malo, ja bih teo da me voziš najviše na svetu. Ali ipak te tebe i da mene nije lalo, da si obarna ruža u buketu. Bilim se da nije bi do mene nije stalo, da sam te bio parna ruža u buketu. O tuge ću za tobom, za noć da ostariš. Sve su moje nove pore, moji putevi za njim. Tak živimo sa mnom ostao, da sam mokriko sam te s tebe dušo propao. Divna ljubavna pesma, slađa. Divna. Samo kad bi se ceo tekst znao. Pa to kad bi se znao.
vidiš i cveće i prelepo baš. A smo se mi raspevali. Kako se ja činim? Kako mi se ti činiš? Da. Pa, fizički super. Vidim da si se malo opustio. Okej, si pozitivan, dobar. Vidim da imamo zajedničke teme i zajedničke stvari koje volimo. Super si, sve pozitivno. Šta si horoskop? Strelac. Ja riba. Ja sam riba i strelac. Ti udaraš pravu ribu. Da, pravu ribu. Šta imaš u planu da bi ti ostalo? Imam, pa za sad ono, razmenit ćemo brojeve, čućemo se, vidjet ćemo se u skorije vreme, pa ćemo početi da izlazimo i tako, pa ćemo vidjeti. Laži, može. To za početak. Kao prijatelji, pa ćemo vidjeti dalje. Da ne brzamo i to, ali... Da se bolje upoznamo. Pa to, eto. Dok sa nekim ne, što kažu ljudi... Da, i vreme čini svoje. Pa to. I dok se sa nekim bolje ne upoznaš i to, to je ipak drugo. A torta je fenomenalna. I torta je fenomenalna, i ste fenomenalni, i sve je fenomenalno, i muzika je fenomenalna. Hoćete još jednu onako za mene, za kraj, još jednu pesmicu? Hoćemo, ali koju? Šta mi tako pogleda kao? Tražiš pomoć prijatelja. Da. Jedino... Ajde, pre nego što ti dam Edelo nešto da mi otpevate još za kraj. Ti je za kraj, za početak jednog prijateljstva. Za početak, ne znam šta planirate, ne ulazim u to, pa, čuću posle. Ali razmenite brojeve, ostanete u kontaktu, malo se bolje upoznate. Ipak je drugačije kada su ugašene kamere i kada su upaljene. On je na njemu, on je pričniv, veri mi na reč. Ali druga je priča, malo se čovek stisu. No, normalno, nisam ni ja nešto toliko ni pričljiva. Ni... A si mi raspevana danas i to je super. To jes. Nego, el može za mene jedna pesma? Pa, muška, ženska, bilo koja, šta ćeš? Sve mi jedno. El može nešto zabavno za mene? Neki zabavnjak? Pa, može da nam pomogneš. A pomoći ću ako krenete nešto onako da me, što kažu, pogodi me. Od... Parnog valjka dođi. Može, eto, baš volim. Zaspao bi sada ja na tvojim rukama. Budio se ne bih nikada. Neka vrijeme samo broji tvoje godine. Meni je večnosta. Čekanja. Divno. Evo, od mene imate aplauz jedan. Bravo. Eto, to je baš i lepa poruka. Meni je već dosta čekanja. Jeste. Slađa ti je lepo rekla. Evo, ja tebi dajem od našeg sponzora Medela jedan sladak paket kao slađa. Pa se sladite zajedno. Hvala. Ovaj, pozdravite se. Čim ja odem. Tebe čekam na polju i baš me zanima da čujem utiske. Ajde. I kakve utiske ti imaš? O meni ovako, kako ti se sviđam? Pa ti sviđaš mi se, lepa si. Mislim i ovako i karakter fizički i to. Pa se meni se dopada na tebi. I ti si meni isto super, okej. Okay. Ništa, razmenit ćemo brojeve. Važi. Čućemo se. Važi. Pa ćemo dalje vidjeti šta ćemo. Pa ćemo za početak, prijatelji, kako smo se dogovorili, se bolje upoznamo, pa onda posle neka krene ljubav. Ma da. To. Važi, onda mene čeka Dara. Važi se. Pa se onda mi vidimo. Vidimo. Važi. Važi, čao.
moj prvi utisak kad sam došla na vrata, dopao mi se dečko, fizički, lep je, dobar. Malo je na početku bio stidljiv, povučen, ali ja sam ga ubedila da zapevamo malo. Počeli smo da pevamo lepe divne pesme od Cece, od Džeja, te balade. Dopalo mi se što sam ga opustila pevanjem, što je skroz drugačiji nego na početku. Zasenilo me to što me poslužio kolačima koje volim slatkiše i tortom. Torta je prelepa. A zatim što me rekao, kaže, još jedno imam iznenađenje za tebe, a sad baš razmišljam, rekao, kako sad još jedno iznenađenje ima kad ono cveće. Znači, cveće, buket je prelepo. Ova orhideja prelepo miriše. Prelepo miriše. Stvarno me dečko oduševio svojim gestovima i svojim iznenađenjima. Slađa mi se dopala na prvi pogled. Ostat ćemo u kontaktu da se bolje poznamo. Pevali, razgovarali smo. Dao sam je poklon. Služio sam sa kolačima. Sve mi se dopalo kod nje. Nadam se da će biti više nešto od prijateljstva. Ukoliko su devojke zainteresovane, možda se javi na broj telefona. 064-090-1872. 064-090-1872. Drugi kandidat mi se dopao kad sam ušla na vrata. Dobar je dečko, lep je dečko. Slušali smo muziku, pevali smo, jeli smo slatkiše, iznenadio me sa kolačima, iznenadio me sa tortom i na kraju cveće mi je poklonio. Stvarno je predobar dečko. Pa mi smo se dogovorili za sad da bude samo prijateljstvo, pa sad ko zna, možda kasnije bude nešto više, ali ne bismo sad ništa dirali. Prvo bismo da se upoznamo bolje. Ostaću, razmenili smo broj, pa ćemo se čuti svakako. Kod njega mi se dopalo to što volimo iste stvari, zajedničke i filmove i muziku, što volimo zajedno i što volimo istu muziku da pevamo. I što jednostavno videla sam da se kasnije opustio i da je jednostavno dobar dečko. Ukoliko ništa ne bude između mene i njega, ja bih ostavila broj telefona pa neka mi se jave momci kojima se dopadam do 40 godina. 061-27-31-839. 061-27-31-839. Pozdrav! Ćao! Eto, ostavila sam ih da razgovaraju i ja izlazim sama ovaj put iz kuće. Verovatno će ovdje biti nešto više od prijateljstva. Nemojte da zaboravite da se prijavite na našu Facebook stranu Provodadžija, zovite nam putem telefona i vidimo se u vašem mestu da i vama pomognemo da pronađete svoju srodnu dušu. Vidimo se do sljedećeg puta.